I dobrodošli u Šans snimak, ja sam Nexen i danas nastavljamo Assassin's Creed 4. Nastavljamo gdje smo stali u prethodnoj epizodi, to jest ono na brodu. Kad smo uspjeli da jedva pobjegnemo od ovih nekih likova, samo šta je ovo ovdje? Ovdje ima neki loot. E, pokupio sam nešto, bukvalno sam pokupio nešto na Space. To je dobra fora, vjerojatno neki od vas koji ste ovo igrali, vjerojatno ono, znate kao, da Nexen, bravo, ono, provalio si nešto što je uopšte poznato. Ali dobro. Šta je ovo? Zašto vidim cijel brod sada, kako to? Ne znam kako sam ovo uspio, nema veze. Lokacija, što je, ima nešto na ovom ovdje? Izgleda kao da ima nešto ovdje na ovome. Oh shit, ovo su kao neprijatelji, jel da? Okej. Samo sekund dok se malo okrenemo ovdje. I gađaj. Okej, uništili smo jedan. Aj, pucajte tamo to, izbacite to mi kaži. Ajmo se ovako ovdje okreći. Okreći i... Čekaj, pucaj! Ok, još jednom da ih pogodimo i to je to. Ajde. Ok, mrtvi su i oni, dobro je. Eto, naša prva pobjeda na moru. Da kažem, onako prava pobjeda. Malo da se ispravimo ovdje. Ne bi baš voljela da se nasukamo ovdje, dobro je. E sada, gdje mi zapravo treba da idemo? Gdje je ovo ostrvo? To je tamo nekih... To je tamo, okej. Nego me interesuje šta je ovdje, imalo je nekih par stvari usput. Ne znam tačno šta sve to tačno predstavlja, ali dobro. Vidite, ima ovdje neko kao ostrvce ili šta je već. Malo, mada ne interesuje me toliko, idemo mi tamo. U, evo ga neprijateljski brod, ovdje vreme je da se bori. Zapravo, želim da se borimo. Tako je. Aj sad kad bi se ovdje okrenuli. Aj daj mi da pucam, zašto mi ne da da pucam, kako da se okrenemo. U, ali smo ga lepo pogodili ovdje. U, zar ga nismo lepo pogodili ovdje, gledaj ovo, ostaje živ i dalje nekako. Okej, izgleda smo ga pogodili, ipak lepo. Okej, ajmo sad ovako. To mi drži i... Pucaj! Dobri smo. Dobri smo. Za sad je dobro. Mada ima ih dosta ovdje, boga mi. Malo će ovo teže da ide. Aj, ispustimo koje bure ovdje. Aj, daj mi da pucam s ovim. To mi daj. Op. Okej. Okej, ovo je bilo blizu ovdje. Gdje mi još treba da idemo? Mi treba da idemo ovamo negdje. Ja sam malo omašio, gdje treba da se ide. Nadam se, nećemo mnogo da stradamo zbog toga, ajde se vratimo nazad. Ok, treba do onog ostrva da odemo, ajde se vratimo tamo. Mogli malo pucamo usput, zašto da ne? Malo pucamo, malo se vraćamo, dobri smo u suštini. I, opa! Izbacim još koji, bez veze, zašto da ne. Ok, on je prošlo toliko loše koliko sam možda mislio da će proći. Ok,
Okej, ne mogu baš da pogodim onog tamo, lako, aj ovako probamo. Nemaš, nema pojma to tako. Nema veze, mi idemo ovdje onako. Brod nam je totalno u haosu sada, ali dobro. Dešava se. Još, ne mogu dobaci. No, mi smo ovdje, ovdje treba da dođemo. Okej, okay, moramo pobedimo ovog lika, to je poenta. To je poenta priče. Uj, evo tal gađa. A, evo tal gađa, čekaj. Jebote, ne mogu da ga nanišanim nikako, gledaj, umre smo ovdje. Dobre. Sačekaj, ajde. Ej, da li je moguće, ajde, daj mi da pucam. Bukvalno još tipa jednom da ga pogodim. Tako. Au. Ima još jedan neki malo lik iza, ali mislim da nas ne napada, tako da je okej. Okay. Okej, okay, malo sam pokupio stvari s njihovom brodom. Sviđa mi se kako se lootuje tuđi brod, to je lijepo urađeno, to je cool. E, dobro. Sada dođemo do ovog ovdje ostrva. Inače, ove borbe na moru su zanimljive, iskreno. Meni se sviđa. Znam da dosta vas kaže, ne volite Assassin's Creed 4 zbog toga što ima toliko ovih pomorskih borbi, ali meni su okej. Okay. Nekako zahtevaju neku, onako, taktiku, ne znam, meni je to zanimljivo. Ako morate malo više da razmišljate, čini mi se pri ovim borbama, tako mi je to baš cool. Nego ovo ovdje ostrvce bukvalno ima naziv, što mi je interesantno. Ujebot, nismo ajde umrli. Gledaj ovo, bukvalno sam nasukao brod i ono, malo ne poginuli. Okej, okay, sad kad nas onaj lik tamo upuca, to je to. Ali nema jez, mi i onako treba da odemo ovamo. Tako, ostavljam vas tu, napušta vas, valjda ih ovaj tamo lik neće ubije, načisto u potpunosti. Bilo je fora sad priđe ovaj i ubije ih, ono. Pitan se baš šta će se desiti, da li će ono desinhronaj za ko mi strada brod. Šta li će bude ovdje, baš me interesuje. Vratno ništa, ono, kao ostavi ih na miru. E, dobro, šta ćemo sad radimo ovdje? Hunting and crafting, ok, treba da lovimo. You can hunt animals and skin them. Dobro, kao, dobro, tu u redu. This resource is allowed to craft items, bla bla bla. Dobro. Eagle vision mi treba. Dobro, to ćemo i da koristimo onda. I šta, onda je neka životinja izgleda. Koja si ti životinja? Šta si ti? Ti si mali gušter. Kako da izaberem pištolj? Evo ga, pištolj, okej. Okay. Okej, okay, mali gušter, smiri se, mali gušter. Okej, okay, drugi mali gušter je moj. Da napunimo čisto pištolje. Aj, pokupimo dva ova mala guštera, valja nam ovo. Valja se. Ne znam da li dobijemo i hranu od guštera ili samo ovako... Leder i to. Okej, okay, dobijemo samo leder. Valjalo bi malo da ubijemo neku životinju od koje ćemo dobijemo i hranu. Šta je ovo? Evo se igrao Minecraft. Okej, okay, gledaj, imamo brodić. A, okej, okay, s pomoću ovoga možemo da se vratimo brzo na brod. E, dobro, to je korisno znati. Mogu li pticu da ubijem? Pretpostavljam da ne mogu. Zato mogu se popnem na drvo. Yeah, okej. Okay. Ima li još koja životinja ovdje? Okej, okay, šta je ovo ovdje što sija? Jel ovo ovdje nešto u što mogu da se sakrijem? Pretpostavljam da jeste. Okej, okay, jeste. Neki kovčeg ovdje ima. Ono, bukvalno, da li su gusari stvarno nekad ovako? Ono, znam ste pirati ovako idu morem, nađu ostrvo i kao ostave zlato to ovako. Mislim, ne vjerujem baš da su ovako radili, ali dobro. Ne razumijete što ću joj kažem, bilo bi zanimljivo i cool. Zamislim, pronađete ovako, nešto odete na more negdje i pronađete
gusarsko zlato. Ajde, bre. Je valjda da postoji mesto na koje ja ne mogu se popnem. Okej, okay, bukvalno postoji. O, samo sekund. Ovo kokos, okej, okay, ja rekao da nije ovo nešto. Gledaj, ostavljam kao jotiske, stopa po pesku, to je dobro. Treba nađemo ocelote, gdje da nađem ocelota ja sad? Ocelots hunted and skinned, gdje ja njih da nađem? Da to nije možda ovdje ovako da mi ovo pokazuje nešto ili je... Ovo je viewpoint, zar ne? Možda mogu na viewpoint... Op, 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 šta je ovo? Šta je ovo? Ovo je nešto. Okej, okay, mogu li ja spopnem uz drvo? Ne mogu spopnem uz drvo. Šta je ovo, čovječ, kako ovo da... Ovo ne vjerujem da baš mogu da upucam ikako. Da, ne mogu da upucam, to ne znam ni zašto sam pokušao da upucam, ali... Djelovalo mi kao dobra ideja. Čekaj, ja probam ovuda. Čekaj, probam ovuda da se popnem. Okej, okay, samo spadne dole. Uz ovo drvo, doduše, možda može da se popne. Viš, ima ova kao... Aha, aha, okej, okay, okej, okay, kapiram, kapiram. Kapiram kako ćemo ovo da uradimo. Idemo ovuda. Pa idemo ovde. Pa ćemo ovamo gore. I... Okej. Okay. Skupili smo neki fragment animusa. Ne bih znao šta je tačno to, ali dobro, ne mezi, bar sam skupili ovo jedno, samo i dalje nemam ocelota. Okej, okay, tamo je nešto zeleno, da imamo šta je ovo ovdje. Vjerojatno treba još na neko drvo da se popne, ali ono. Aha, i ovo je samo mjesto gdje mogu da se sakrijem. Samo su mi ta mjesta i obeležena. Šta je ovo bilo? Imao sam nešto ovdje. Samo im šta je ovo bilo, imao sam nešto ovdje kad sam se popio. Kako beš izgleda ocelo to što zaboravio sam to. E, samo sekund, šta sam imao ovdje? Sinhronize, aha, okej, okay, sinhronišli se. Ajde, imamo šta će to da nam da. Znači, svako nađete se u prirodi, popnete se na granu i kao cool. Ok, Leap of Fate, to nam je ovamo, ajde. Ali jeste cool stvar, ono. Samo još kad bih znao gdje su ti glupi oceloti, bilo bi bolje. Da li ih uopšte ima na ovom ostrvu? Valjda ih ima. Samo sekund, osim ovoga ovdje. Da, ovo na mapi mi označava samo mjesto za skrivanje. Ohoho. Ok, siguran sam da sam video nešto, a eno ga tamo nešto. Si ti ocelot? Nadam se da si ti ocelot. Zapravo nisam, a mislim da znam kako je za ocelot. Liči malo na jaguara nekog ili nešto. Ok, da, jeste, to je bio ocelot. Ok, gdje nam je, gdje je naš drugi ocelot? Napravit ćemo ovako jedan krug. Imao je jedan davno imao je neki crtač kad sam ja bio mali o nekom ocelotu, sad se setih. Bio je kao neki ocelot, kao žuta neka životinja. Mislim i nebitno sad, ali poenta je da sam se setio što je ocelot. U, ovdje ima neka mapa. Kakva mapa ima ovdje? Šta će ovo biti? Oh, gledajte ovo kao kostur nečiji. Ok, šta smo pronašli? Tražim mapu. Našli smo mapu do blaga. Ok, našli smo to. Točka će press 9 to select the maps, press F to open them. Ok, znači 9 pa... 9 pa F. 9 pa F. Znači... 9... F. Ok, ovo se nalazi kod nekog tamo velikog...
kod neke velike stene na ćošku ovog ostrva. Dobro. Či stena na ćošku ostrva. Da ima drveća. Stena na ćošku ostrva da ima drveća, ali to... Liči li vam to na bilo šta ovde? Pa ne znam baš. Možda ovde nešto? O, evo ga, ocelot jedan ovamo. Okej, aj produbijem ocelota. Ili... Pre nego što ubijem ocelota... Mogli bi da skupimo još jedno ovo. Ako bih ja znao kako da se popnem uz ovo ovde. Okej. Kuda sad? Okej, još gore. Evo, još jedan smo fragment pokupili. Ima još jedan, postoji, verovatno ćemo ga naći usput, ali prvo da ubijemo ocelota. Uradimo i to, i tu stvar. E sad, da nije možda to blago ovde negde skriveno? Da vidim samo kako to izgleda. Znači, ima kao neka voda. U principu ovo, ali to mi deluje... Kao da je to možda ovo ovde. Ili bar... U ovom ovde nekom krugu. Nema veze, gde nam je ocelot? Ajde, ubijem ocelota. Je li ono ocelot tamo? Jeste, ocelot, samo mi treba pištolj. Da li moguće ga nisam ubio? Da li moguće ga opet nisam ubio, šta je ovo? A, zato što je možda s druge strane ovoga, da. Okej, ocelot, spremi se da budeš ubijen. To, nemilosrdni Nehen ubija ocelote. Dobro, ajde da ga skinujemo. E, gledaj, ima i kraba neka ovde. Da li mogu i krabu da ubijem? Nešto nisam siguran da baš mogu. Nema se, bar da skinujem ocelote, završili smo to. Ima sam nađemo još jedan fragment. Okej, šta sad ovo? Crafting, aha, okej, okay, crafting. Pistol holster. F2, nije 2. Aha, okej, okay, to je dobro. Confirm. Okej, okay, to imamo. I health upgrade, to je dobro. Okej, okay, to smo uradili. Ovo ostalo, sve zahteva još nekih stvari, tako da od toga ništa. Ali dobro, snašli smo se bar za ove neke stvari sad ovde. Možemo i broda unapredimo, samo što ne znam. Okej, ne možemo ništa bukvalno za sad da unapredimo, tako ništa od toga. I Edward upgrades. Jedino ako mogu ovo da unapredim, a da ne mogu. Ima jedino mačeve ako mogu nešto, mada i to sumnjam. Ne, ovo je ako već imate mačeve ili nešto, nemam pojma, snaći ćemo se. Fora je sad samo da pronađemo još jedan ovaj... Ne znam šta mi je samo zaokruženo sad na mapi. A, zaokružujem još jedan ocelot. Nema veze. Ajde da prvo pronađemo... Ovdje ima neka flašica, to me interesuje. I ovdje ima nešto. Ajde prvo do flašice. Pa ćemo usput možda pronaći nešto. Nego mene sad interesuje da pronađem ono blago, osim ako ono blago, nije ovo blago koje smo već pronašli. Sačekaj, da reloadujem prvo. Ne mogu da reloadujem, nema više ovoga. Ništa, ajde vidimo mapu. Moguće da je to ono što smo već pronašli, mada ne, mislim, ne znam. Ne znam, vidjet ćemo. Prvo da pronađemo flašicu. Sviđa mi se ovo, ovo je... Baš onako ima to osjećaj kao da igrati neku piratsku igricu, pošto to igrate u stvari. Tako da to baš lepo. E, okej, okay, gdje je flašica? A, evo je flašica ovdje na podu. Ne brinite, ovaj put sam pronašao flašicu, nije kao ono u prvoj epizodi kad nisam pola sata mogao nađem. Okej, okay, kakav bismo papirić pokupili?
Peter Beckford the Elder, ona je influence, bla. Ok, ko će pročita sve ovo, ja neću. Mrzim, ja pročitam sve ovo. Lokacije. Florida, dobro. Nebitno. Aj sad samo da pronađemo ovo, pošto moramo pronađemo sad. U, da nije možda blago kod ovoga ovdje. Ovo možda liči malo, na to vidite ima palmi, ima stena. Prevrnut čamac. I ovdje nešto ima. Da, ovdje izgleda bukvalno kao da je napravljeno za skakutanje, čekaj vidimo. Vidite, op, op, i onda pravo na drvo. Ajoj, čekaj, da vidim samo mapa kako izgleda nama ovdje. Znači vidite kako izgleda ostrvo, izgleda kao neka stopa. E, a nama ovo ovamo, da nađem samo gdje je mapa, može i na točkić da se pronađe. Ova mapa ne izgleda baš kao stopa. Ili bar meni ne liči. Dobro, ako izgleda kao stopa, onda je u onom donjem delu stope. Što će reći u ovom delu stope. Ajde, odemo tamo. To je ovako u ovom pravcu. Da vidimo šta ćemo tamo pronađemo. Ima li išta zanimljivo? Ima li neka stena koja može biti to blago ili nešto? Nema. Ne, bukvalno nema, tako da ništa od toga. Ono baš pokazuje kao da ima neka stena. Znate šta još to može da bude? To još može da bude i ovo ovdje. To može da bude i to tu. Možda se to odnosi na ovo ostrvo, da? Mislim, možda i ne, ali možda i jest. U svakom slučaju, sad ću još malo potražiti. Ako nema, idemo nazad. Nastavljamo našu priču, nastavljamo igru. Da li će da mene napadne ovaj ostrvo? Neće, samo beži od mene. Da se dokle će pobjeg nekoga, jurim ovako. Vjerojatno mogu čak i da ga uhvatim, ono. Možda i ne morate da ga... Da ga pucate, ono, stigneš kao životinju, uhvatiš je rukom. Ok, aj se vratimo na brod. Ali pre nego što se vratimo, ovo ovdje hoću da vidim. Znači, ovo ovdje mi je jako sumnjivo. To mi deluje kao nešto. Kao da treba se popnem gore, takav osjećaj imam. Pokušamo ovuda da se popnemo preko ovog drveta. Ok, ovo očigledno ne ide. Postoji li neki drugi način? Možda preko ovoga. Vidite ovdje kao da je namješteno da se popnete preko toga. Ok, nije baš. Ništa onda, ajde se vratimo nazad. Sada se rekao Mita da vale, ili ona brodu, ili... Da, jeste, okej. Okay. Onda se vraćamo na brod ovako ovuda. Jednostavno je brže. Okej, okay, gdje nam je Adavale? On je ovdje negdje dole. Gdje si, Adavale? Dobro. Eto, napravili smo novi držač za pištolje. Sad ćemo vratno dati pištolje. E, sad imamo dva pištolja, to je dobro. Ha, kaže, nije nešto, ali poslužit će. Kaže, da li smo se odmorili. Pošto vreme je, valjalo bi da se krene i to. E, dobro.
Sad ćemo vjerojatno ići do nekog grada i to, mada vreme uskoro je da se zatvara ova epizoda. Eto, završili smo misiju. Multipistols, da, to smo sad, to znam sad. Ovdje bi mogli da zatvaramo ovaj epizod, pošto smo prešli ovu misiju. Tako bi to otprilike bilo to. Samo da uklonim marker. I da vidim gdje se otprilike mi krećemo sada. Zapravo, mapa je prilično velika, kao što vidite, bar ovo... Da, prilično velika. Mislim, ono, nije preterano mnogo velika, ali velika je, tako da je to dobro. Mislim, s obzirom da su ovo vjerojatno gradovi, ono, veličine Havane, malo pretpostavljam da su dobri. To je otprilike to. Hvala puno što ste gledali, snimak, ostavite like, komentarište, subscribeite, shareujte i sve ostalo kao da sad. Još jednom hvala puno što ste gledali, ja sam Nexen. Do sljedećeg puta. Sayonara.